أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Mi ni jedan propis ne promijenimo, niti ga u zaborav potisnemo, a da bolji od njega ili sličan njemu ne donesemo. Zar ti ne znaš da Allah sve može? Kada mi ajet dokinemo drugim, Allah najbolje zna šta objavljuje. Oni govore, ti samo izmišljaš. A nije tako, nego većina njih ne zna.